sigurno već nekoliko godina unazad, pa Srbija, pa i ceo region priča o takozvanoj hrono ishrani. Takozvana. Sad, ja nisam znala šta je to hrono ishrana, slušala sam neke utiske ljudi koji su odlazile u određene centre gde se primenjuje ovaj režim ishrane. I bila sam skeptična i nisam bila skeptična, a onda definitivno kad sam odlučila da krenem i sama da primenjam ovaj režim ishrane, našla sam jedan blog koji se zove hronokuhinje.rs i čitajući tekstove koji su se našli na ovom blogu, shvatila sam da to tako lako ide. Sad ne znam zato što mi je zbog toga što mi je neko to tako lepo i lako objasnio, ali mene uopšte glava ne boli, ni šta ću da jedem, ni kako ću da jedem, ni šta da radim. Moja današnja gošća u okviru ciklusa prepoznavanja Ana Ćubela. Nekada sam se ja bavila novinarstvom, Ana je i dalje prisutna u novinarstvu. A pošto mi toliko volimo da pričamo sa ljudima i volimo da pomažemo ljudima i sve nešto da se vrti oko ljudi, ja iz radosti radim ovu emisiju, a Ana iz radosti piše jedan blog koji se zove hronokuhinja.rs i koji je zapravo meni bila velika inspiracija da i sama započnem pre par nedelja režim hrono ishrane. Kako si se ti zainteresovala za hrono ishranu i kako si počela da se hraniš po tim principima? Pa to ono kao što svaka žena ima problem, ustane jedno jutro i kaže: dosta je bilo, moram nešto da uradim po pitanju svoje linije kilaže. I onda sam krenula da tražim neko dugoročno rešenje. Ja nisam tip za dijete, ja volim da jedem, veliki sam gurman. Napasala sam na drugaricu koju nisam dugo videla i koja u međuvremenu se nekako skupila za nekih 20 kg. I onda kroz priču šta kako, ona meni kaže hrono. I uvek sam bila skeptična prema bilo kakvim nazivima tipa Dukan, Atkinson i ostalo. I zanimljivo je da mi pošalje materijale koje ona dobila kada je bila na hrono i pošalje mi žena nekih 40 nešto strana priručnika, da tu ima sada sva objašnjenja medicinska i nutricionistička, kako to, zašto ide. I onda sam ja to krenula onako da proučavam i boga mi potrošila sam ja sigurno 2-3 nedelje jureći po internetu informacije. Ti si to onako detaljno pristupila. Da, zato što u startu ono što sam pročitala me zaintrigiralo jer je sve delovalo nekako logično i sam smislu. I onda da bi ušla u celu tu priču, ja sam očekivala su neke zaista komplikovane sad kombinacije, da ipak mora da se gladuje. O hrano se u tom trenutku nije baš toliko znalo. Onda sam prosto počela da idem po nekim privatnim blogovima, nekim iskustvima, nekim starim novinskim tekstovima i da upoređujem to sve sa onim što sam pročitala u tom zvaničnom priručniku. Jednako malo po malo meni su se sklopile kockice i shvatila sam da... Šta je zapravo hrano ishrana? Hrono ishrana je zapravo ishrana po satnici, što kaže sam naziv. S tim što je ona smišljena, ima 30-ta godina, smislio je francuski doktor Alain Delabos, ali je naša doktorka odavde to primenila, pa je onako s vremenom ona to menjala, dopunjavala se nekim stvarima. Sada ima tu mnogo delova iz nekih, da kažemo, drugih ishrane režima i jednostavno je uklopila na prilepom pogodak. Znači, hrani se po satnici zato što cijela ishrana podređena, da kažemo, učenju insulina, rada pankreasa i različitih hormona uopšte, i enzima koja uluče našu hranu, odnosno ne uluče, nego vare. I prosto ne možete da dobro stvarite bilo koju hranu ujutru, popodne i uveče, nego tačno postoji šta se više jede uveče, šta se jede popodne, šta se jede ujutru, šta se s čim kombinuje. Znači, poštuju se pravila, tako kombinovanje hrane. Poštuju se neke pravila koje nisu komplikovane, znači jedemo na nekih 5 sati, da kažemo, u proseku, imamo 3 obroka. Ako ljudi mršave, onda nemaju užinu, jer se u tom periodu, naravno, isključuje šećer i sve slatko. Ako imate užinu, onda nju imate kao neku vrstu četvrtog obroka između ručka i večere. Znači, nema gladovanja, nema problema, nema šejkova, nema ničega, ali eto tih nekih osnovnih pravila morate da se pridržavate. Gledajući recepte na tvom blogu, zaključila sam da se ovde prilično jede, da je sve manje više dozvoljeno, izuzev namirnica skrobnog porekla, ali tako, brašna. Nije, one su čak dozvoljene, ali znači posle tog perioda, kažemo, restrikcije, kada čovjek dostigne neku željenu kilažu ili optimumu i onda može da se jede i pasulj, krompir ne bi trebalo, leto može i on ponekad, grašak boranija. Prosto u tom restriktivnom periodu vi isključujete ugljene hidrate iz ručka i večere, isključujete obične, da kažem, šećere, znači beo šećer i tako dalje, ali sve to kad uđete u neki normalan režim i možete. Mislim, ja dan danas pojedem ponekad pravi kolač sa pravim šećerom. Ne pojedem uvek nešto što je pravljeno sa fruktozom, stevijom i tako dalje. Ali kada disciplinujete sebe posle nekog vremena ove restrikcije, onda vam sve te stvari i kombinacije nekako lakše padaju na pamet.
lakše padaju i lakše sebe zaustavite. Mm-hmm. Znači, ne pravite kući torte sa 600 grama šećera, nego eto, ako vam baš dođe da ste u gostima ili da ste u nekom restoranu, naročite pojedete, nije strašno. Ono što se meni jako dobro, izvinite da prekidam, i gde si mi zaista puno pomogla kao nekom ko je počeo da primenjuje ovaj režim ishrane je jelovnik, gde si ti bukvalno za dve nedelje dala doručak, ručak, večeru. Hvala ti na tome, znači da. Za sve one ljude koji ne mogu da mozgaju šta jesti, kako kombinovati, ali vidim ceo taj sistem podrške ljudi u okviru jedne grupe na Facebooku koja je dosta popularna, mi ukazuje da se ljudi podržavaju i da hrabre jedni drugi, što je isto bitno u celoj ovoj priči. Posebno ljudima koji imaju velike porodice i koji nemaju podršku porodici, ne zato što oni neće neko da podršku, nego prosto imaju muža koji neće da bude na bilo kakvom režimu, imaju deca koje jedu sve što fast mama ne može da jede. Ne, nego prosto jedu, vole krompir, deca vole, mora se spremiti slatko. Znači, da ne bi ti takvi ljudi poklekli, a to su obično ljudi koji imaju kilažu 40, 50, 30 viška, znači to su ozbiljne težine. I to nije kao, sad ja hoću da skinem 5 kilo pa ću kad tad. Znači, ti ljudi kada jednom krenu da se ispravno hrane, onda njima zaista treba podrška da oni istraju tamo. I pošto često ne mogu da je dobiju nekako u svom okruženju, onda prosto mi jedni drugi podržavamo na Facebooku. Znači, kad god neko ima neki problem, ne zna šta će s njim, šta s čim, gde da kupi, kako jeftinije, eto, juče, ne znam, desilo mu se da prekrši, što sad, mada ja ne volim takve ispovesti, iskreno rečeno, ali tu smo, mislim, tu ima sad u ovom trenutku svakodnevno nekoliko stotina ljudi koji su u komunikaciji, mislim, u ovoj osnovnoj grupi gde se mi nalazimo, ono, Hrono bez cenzure, ima 60.000 članova. Mislim, što nije svi, malo, da. Nisu svi aktivni, ali tu smo, oni koji jesu, pričamo, delimo recepte. Ljudima je čudno zašto kad samo postavite hranu. Pa zato što neko, kada mu kažete možeš da jedeš sve i da mršaviš, njemu nije jasno kako. A onda kada vidi recepte, i zato sam je napravila taj jelovnik, da ljudi dok ne uđu u štos, bukvalno mogu da prekopiraju od nekoga. E onda kada povežu zašto smo ovo izbacili, a ovo smo s ovim kombinovali, onda počnu sami naravno da, da i svaki dan na jednom drugom dajemo ideje. Mislim, što je bitno da ne bude dosadno. Prosto imate nekog partnera, makar i virtualnog, s kojim možete da podelite utiske i sve to. Ti si se na ovaj režim iskreno odlučila zato što si se usled promene radne pozicije u firmi gde radiš, ugojila par kilograma, pa si htjela, jel tako da? Pa, nisam ja samo imala problem, mislim, ja problem u firmi nisam imala, nego prosto imali smo neku reorganizaciju jako veliku firmi koju je potrebala, gde su u tom periodu jako puno radilo, znači to je bilo i po 12 sati. I bilo su jako, jako velike promene na koje nismo navikli. Ja sam u tom istom trenutku imala i privatni problem, da se meni tata jako razboleo i to je on, bukvalno godinu i po dana, koliko naša ta reorganizacija trajala, čovjek bio na poluintenzivnoj, intenzivnoj nezi i tako dalje. Znači imala si dupli stres. Imala sam dupli stres i jednostavno sam samo počela da se širim. Da. Što je moja sestra rekla, kada sam sve ovo završila, kada sam ja počela sa Hrono i kada sam se mršala i rekla, sad mogu da ti kažem, sestra, izgledala si ko mećete. Znači, prosto se vi imamo neke svoje periode i momente kada izgubimo kontrolu ili kad jednostavno ne vidimo šta nam se dešava, ali je bitno da se čovjek zaustavi u pravom trenutku da kaže, sad dosta. Jel te često ljudi zovu, konsultuju, pitaju? Vidim da je blog jako aktivan. Jeste, rekla sam da ću zbog tih ljudi otvoriti SOS liniju i naplaćivati 500 dinara poziv. Po ceo dan imam komunikaciju s ljudima, što javno na Facebooku, što u inboxu, što na mailu, s onim ljudima s kojima sam se upoznala, ili koje znam privatno, naravno, pitaju me i zove me telefonom. I odgovaram svima, zato što prosto ja sam u ovome već koliko 10-11 mjeseci, imam u malom prstu i znam koliko to ume da bude komplikovano u početku i nije mi teško. Prosto, da, često bih imam te da savjetujem. Dobro, draga savjeta, šta je najbolje u celom ovom režimu ishrane? Pa najbolje u celom režimu ishrane je zato što nikad niste gladni, što je jako bitno, pogotovo ljudima koji vole da jedu, što možete da pravite bezbroj kombinacija, zato što se ne broje kalorije, i zato što je taj doručak koji mi pravimo i koji treba po defaultu da bude najobimniji, to je kao prvo pravilo Hrono ishrane, je zašto je zaista ponekad bahanalija. I to je zato što čovjek može da uživa
ishrani i to je nešto što ono može da se usvoji za ceo život. Ljudi generalno najviše imaju problem da mere kalorije, da premeravaju, a to nije suština zdravog režima ishrane. Ne, to je čak i pogrešno zato što vi kad sebi odjednom oduzmete veliki broj kalorija, u nekom trenutku morate da ga vratite i vi ćete onda početi da se automatski gojite ukoliko niste naučili da pravite dobre kombinacije. Znači svako može sebe da svede na 1200 kalorija dnevno i naravno da izgubi ogroman broj kilograma. Ali ako taj neko nije naučio zašto se ovo ovako ili s ovim jede, on će to da vrati, jer niko ne može da živi na 1200 kalorija, jer to nije normalno. Ali ovde samo eto, stvar je u par caka. Naravno, uvijek govorimo da je kao količina hrane neograničena. Naravno, tu se ne misli da neko može da pojede tri prasata i tri pileta. Neograničeno u smislu da čovjek jede dok se ne zasiti, jer osnovno pravilo nema griskanja između. I sad, iako naša ova tri tanjira izgledaju obimno, kada vi izbacite gazirane sokove, grickalice, gomilu čokolade između belog brašna i svega ostalog, pekare, i kad saberete te naše kalorije, mi u ta naša tri velika tanjira imamo mnogo manje kalorija nego ljudi koji uglavnom jedu čips iz prodavnice. Da, ljudi mahom, da bi instant posegli za nekom dopunom, uzmu neku čokoladicu ili da, i to često deluje malo, zašto pojeo sam dve, tri čokoladice jutros, pa ovo je samo pola kesa čipsa, pa ovo je samo jedan baget iz pekare. Mislim, sve to deluje malo, ali vi kad biste uzeli, sabrali to i sabrali naše porcije, tu je drastična razlika u kalorijama koji Šta je sa dodacima u ishrani? Šta se preporučuje od suplemenata? Od suplemenata, ja iskreno rečeno nisam išla kod doktora zbog ovog. Ja nisam ja, ali evo što mogu da kažem da sam primenila direkt magnezijum i direkt cink i vitamin C. Dobro, vitamin C se čovjeku ništa neće desiti, magnezijuma se čovjeku ništa neće desiti, ok da se unese, pogotovo što su na ovoj ishrani u početku izbacuju višak vode. Znači sve ono što vam se zadržavalo, vi to izbacujete i onda zato i postoje da kažu ljudi ostavite bolove te u mišićima, jer sa viškom vode ode i magnezijum i onda ga nije loše piti. Ali sve ostalo od suplemenata, zaista neko treba sa svojim lekarom da se popriča, da se konsultuje, jer ja sad znam spisak stvari koje ljudi unose, ali ono što je za vas dobro nije možda za mene, ja mogu da budem u višku ili manjku. Znači ništa osim onoga što biste uzeli da ste prehlađeni, da kažem, ne treba uzimati na svoju ruku. Ali ova ishrana je toliko bogata zdravim mastima, pravilnim unosom ugljenih hidrata, jako puno se sada proteinima, pogotovo, svežim povrćem, što se jako preporučuje da ne biste preterali sa proteinima, u svaki obrok uzmite što više sveže salate. Znači, ishrana je jako izbalansirana ukoliko čovjek prati pravila. Ja imam drugi problem, ja moram da se teram da u salatu jedem više proteina. E pa, generalno ljudima smeta kao jedem puno mesa, ali niko vas ne tera da jedete puno mesa, znači ovdje postoje pravila, kaže se ako jedete kuvani kupus, znači možete mnogo više kupusa nego mesa. I poenta je u tome da se ne jede više kuvanog povrća u odnosu na meso. Niko nije ne spominje nigde količine svežeg, jer ako preterate s proteinima, mislim, možete da imate ozbiljnih posledica. U ovoj ishrani ima više proteina nego neko koji je navikao da jede kuvan krompir svaki dan, ali ne treba da ga ima više od onog nekog normalnog, umerenog unosa. I to je jedina samo poenta da čovjek nađe način da se izbalansira, a zato ta podrška na online-u i na Facebooku jeste bitna, zato što kad pretrati dođe neko ko vam kaže alo sestro, što radiš, to ćeš da propustiš sve bubrige, znači smanji meso, poveći zelenu salatu. I mislim da je to ta dvosmjerna komunikacija koja postoji jako dobra i zato ovo jeste ovako uspešan režim. Savremenim ljudima koji svoj radni dan provode u pokretu, kao što smo ti i ja i kao mnogi što nas gledaju ovo, donekle može prvi mah da izgleda komplikovano, kako sad to sve iskombinovati, urediti, ali zapravo je vrlo lako, kad uđeš u šemu, samo pratiš. Pa, mislim, jeste komplikovanije, pogotovo u početku, da se ne lažemo. Treba tu planirati, uvijek je bolje nositi od kuće. Mislim, ja mogu, ja radim u takvoj redakciji da imam frižider, imam mikrotalasno, imam uslove da izađem, ali ovo je samo stvar organizacije. Znači, čovjek može sebi da spremi, što je kažem, ovi hlebovi koji mi pravimo se jako brzo pravi. Tu nema kvasta, to nema što se čeka da narasti i tako dalje. Svaki hleb može trajati 4 dana. Hrana može da se spremi koja je svaka, što kažem, domaćica, majka, 2-3 dana da traje. Na kraju krajeva uvijek imate izbor, možete da naručite hranu da vam neko donese ili da kupite na kiosku, samo što ćete naručiti, na primjer, pileće bijelo sa roštilja, sa nekom salatom, bez hleba, bez kečapa, bez majoneza i snaći ćete se. Znači, nije problem, samo treba da ono čovjek sebi dopusti da greši, da kažem.
greši. Prvih nedelju dana, dok ne uđeš to i onda posle toga jeste lako napraviti. Samo treba da čovjek počne da se treći sa tim, a kako ću s ovim, a šta ću s ovim. Mislim, koliko si ljudi zarazila sa hronoiskrenom iz tog najbližeg okruženja? U početku je to bilo užasno. Mislim, i sad ima preko Facebooka, zahvaljujući boomom, blogu, mislim, to je sad već ono ozbiljno broj ljudi. Ali na početku je to bilo zaista ono, fenomen, zato što sam ja već posle 2-3 nedelje izgledala kao da sam izgubila 10 kg. Nisam ja imala tu toliku količinu kilograma, ja sam izgubila ukupno 5. Ali se meni valjda zbog te preraspodele masti, vode, mišića u tijelu sam izgledala jako brzo preoblikovana. Da. I onda su ljudi počeli da me vuku za rukav, da me zaustavljaju, pa šta kako. Ja mislim da u nekom trenutku na mom poslu je bilo sigurno 20-30 ljudi koji su počeli da dolaze na posao sa torbicama. Vi ste jedna hrono kompanija. Da, počeli se donose ono sa svojom pripremljenom hranom i kao, aha, i ti si da hrono, kao tako znaš, pa kao im da nosiš čanče, ono kao. Da. Tako da, ne, baš puno ljudi u mom okruženju, jel, mi na hrono. Znači, ono što je najbitnije, pravilno kombinujte namirnice, poštujte satnicu kada jedete, ne grickajte između obroka i podržavajte jedni drugi. Nema šta. Od pića je dozvoljeno... Od pića limonada. Kisela voda, dve, tri čaše da kažemo. Crno vino može ponekad, to je kafa bitno. Kafa posle doručka i ručka. Jeste. I to je, kažem, sve period restrikcije. Kada prođete taj period, kada se sredite malo, ustalite sa kilažom, onda možete i sve ostalo da popijete, pojedete. Ali umereno, naravno. Umereno, naravno, i da vodite računa to ipak u neko vreme koja ovo ishrano podržava. Ajde da vidimo šta ćemo danas da kuvamo. Eto, su ti sa tekstovi o hrono ishrani. O hrono ishrani. Znači, pravilo je šta, kako. Da. Zašto je važno da jedemo na 5 sati? Jedan jako zanimljiv tekst gde se objašnjava kako šta funkcioniše, kako se oslobađaju masne ćelije. Pa da, tu jeste poenta priča o tome kako postoje određeni proces u našem organizmu, se dešavaju u trenutku kada mi nešto stavimo u usta. Znači, od tog trenutku krene, na primjer, da radi insulin koji je prisutan u krvi 3 sata, umeđu vremena dok insulin radi i on skladišti masti, znači nema što da mršavite. E onda posle toga kreću se neki drugi procesi koji su tu malo detaljnije objašnjeni, koji oslobađaju te masti, znači to je ono gde mi zapravo mršavimo. I zato se kaže da je jako bitno da od trenutka kada smo jeli, pa sledećih 4 do 5 sati se ništa ne unese, jer onog trenutka kako unesete, vi prekidate taj proces, vraćate se na početak skladištenja masti i onda sve idemo. Znači, zato kažem, zato ima sve ima smisla u ovoj ishrani, zato sam i ja izabrala, jer nema nikakve veze sa tim koliko sam pojela kalorije danas, nego da li sam pojela prave kalorije. A šta je ako se desi, na primjer, da se preskoči obrok? Pa ne bi trebalo, dešava se ista stvar kao i kada ste previše jeli. Znači, tijelo u nekom trenutku osjeća li se vi gladni, mislim, osjeća li glad ili ne, njemu počinje se javljati neki alarm da on gladuje prosto vaš organizam i on opet počinje da skladišti te iste masti. I zato se ne preporučuje preskakanje obroka, a onda kad baš imate problem, na primjer, to je za gruča, pogodno, leti vam sastanak, nešto, pojedete šaku ili pola šake badema. I taj badem premosti do tog nekog sledećeg normalnog obroka koji ćete imati. Evo je moja omiljena rubrika, hrono doručak. Ja inače najviše od svih obroka volim doručak, tako da je meni ovo fenomenalno. E, jedino što sam sad počela da kuvam proso i heljdu, što ranije nisam radila, ali mogu ti reći da baš onako fino. Ja sam ranije to jela samo doduše za ručak uglavnom, pa to verovatno bio problem i uzrok između ostalo od neke laže. Ali ovdje, mislim, ova ishrana je najbliža našoj tradicionalnoj ishrani. Ovdje imate ono što kaže dobro parče domaćeg hleba, možete da jedete sir, mlad u početku naravno, možete fetu, možete ponekad jedete slaninu, čvarke, onako čist pravi komad mesa za koji ste sigurni što stoji u tom mesu, naravno žitarice, kiselo mleko, znači ima baš toliko opcija. Znači oni koji vole da budu više, na to kažemo, light varijanti, mogu i to, oni koji vole više ovu težu kategoriju, kao što je slaninica i pršutija, mogu i oni. Znači svako može da se nađe u tome da napravi neki normalan balans. Ja bih rekla da ti baš voliš da kuvaš, a? Da, mislim, mene od uvek kuvanje smiruje, čak i ranije kad sam radila to po 12 sati dnevno i dođem kući pa spremim sebi večer. Mislim, to je neko što kažem, trči neko ono, vežba jogu, ja vežbam poreč. Dobro, šta bismo mogli još ovde, znači imamo slatki kutak, imamo ručak, evo ručak ćemo opciju da kliknemo, da vidimo, ovde svašta nešto ima.
imaju i ovaj nakon restrikcije, ima, rižoto da. Sa bundovom, teletina, origano i belilok, ona može i u restrikciji, jel tako? Ne, da. Sve što je neko čisto meso sa povrćem, može ovo bez problema da se... Ovo je posle restrikcije, jel tako? Losos, sos od pomoranđe? Pošto... Samo zbog sosa od pomoranđe posle restrikcije, inače losos, mislim, sva masnija se riba redi za ručak, za večeru se jede lakša riba, kao i meso, znači uveče jedemo neko, kada kažem, pileće belo, za ručak možemo da jedemo teletinu, svinjetinu, junetinu, znači samo je bitno da bude što raznovrsnije, da nema nekih dodatih stvari znači za vreme restrikcije kao što su pavlak i tako dalje, nego da bude onako jednostavan obrok, znači dobro parče mesa, dosta salate pored. I to je to, nema hleba za ručak, kasnije može da se jede, ali ne ako se jede u proteini, jede se isključivo ako se jede još nešto skrobno. Znači, mnogi ne veruju te neke, da kažemo, ovaj, kombinacije, ali očigledno na uliko primjera one rade, tako da ne šta treba su ove divne lepinje sa kiselim mlekom? Ti detaljno daješ i recepte, tako da lako može sve da se ovaj, napravi, ne mora da se može. Pošto kuvam već godinama, ovaj, uvek mi iznervira kada mi neko da onako... nepotpun recept. Ne, nepotpun, nego mi da samo sastojke. Mislim, nije uvek različita brašna s različitom mese. Znači, bitno je da ljudi vide sliku, znači treba da postignete ovakvu gustinu testa da bi to bilo dobro. To će nekada značiti čaša, nekada čaša i po, zato što, ne znam, pšenično da ove testo se isto ne mesi kao ražano, ražano se ne mesi isto kao heljedino i tako dalje, znači, prosto volim ljudima da olakšam, mislim, znam koliko meni to znači. E, evo nas i da se pozabavimo večerom. Pa večer je nekako, da kažemo, najdosadnije u celo ovoj ishrani, pa čak i posle restrikcije, ako tu ima mnogo ove opuštenih stvari, one treba bude što laganije. Znači, a neki se žale da im je mnogo da jedu i onda ne smiju da preskaču večeru, ali tako? Ali pojedete parče salate i belanac, znači nije, ne morate da jedete ogromne količine. Ili pire od kelerabe. Ovde se o velike količine, velike, što misliš, šta je velika količina, preporučuju u početku, da ljudi ne bi osjećali potrebu za grickanjem između. Ove, i onda se kaže, jedete prvih nedelju dve dana dosta za doručak, ručak i večeru, da ne biste osjetili glad. Jer ako ljudi pojedu malo, osjetići glad, oni će ponovo da naruče ove, nešto sa kioska što ne treba. Kupit će čips, kupit će čokoladu. Da. Mislim, to je poenta. Posle kad vi uđete u štos i kad se vaš organizam već navikne na satnicu, me ja tačno osetim kako postajem gladna na tih 5 sati kako mi između. Znači, nemam nikakvu potrebu između dedom. I onda sam već i prilagodila. Meni je doručak i dalje jako obiman, zato što ja vas prizdao svaku doručka, šetam sa psima, bar na sat i po, prosto gladni. Već mi je ručak onako umeren, za večer umem dosta da smanjim. Prosto, ako nisam gladna, ja napravim malo salate sa pola konzerve tunjevine ili sa, ne znam, jednim bilancom, ili sad, pošto nisam u restrikciji, pa ne moram toliko proteina da unosim uveče. Mislim, to kažem toliko, nije to puno, samo da čovjek nađe meru. Pojedem neka samo salatu sa semenkama, ništa više, i to mi je sasvim dovoljno. Dobro, prava mera, pravilna kombinacija hrane i uživancijama da budemo tip-top. Naravno. Što bi rekla, atleta do leta. Pogotovo sad pred leta. Dobro. Hvala ti, Ana, puno što si bila moj gost, što smo pričali o principima hrono ishrane i što smo možda inspirisali neke ljude da krenu i oni da vode računa o pravilnoj ishrani. Da, ovo nije dijeta, ovo je samo pravilna ishrana. Prepoznajemo se i pratimo se na hronokuhinja.rs i hrono Iskreno bez cenzure, Facebook stranica, yes. Tako? Da.